Mnogo mlađa od najznačajnijeg likovnog saborovanja u Prilipcu, kolonija u Kalniću je ponovo ugostila jedan broj likovnih stvaralaca i time nastavila kontinuitet svog trajanja. U domaćinstvu Ruže i Radiše Štulovića okupili se likovni umetnici koji će u narednih 5 dana stvarati umetnička dela. Selektor kolonije i suosnivač Milivoje Mišo Štulović, poreklom iz Kalenića sa prebivalištem u Kragujevcu, koloniju smatra kao nešto nezamenljivo i ponovno vraćanje na pradedovska ognjišta. Da mi je zadovoljstvo kad dođem u kraj, odakle su moji preci. Znači, to je neki poseban doživljaj i u stvari cijela ova priča je počela od toga da Radiša i ja napravimo ovo što smo napravili ovih 6 godina i jako mi veliko zadovoljstvo sada kada smo pravili izbor za ovu izložbu da sam vidio da je to bila jako ozbiljna kolonija sa ozbiljnim umetnicima, sa ljudima koji su zavoleli ovaj kraj. Prvenstveno je bilo važno da dođu umetnici da vide ovaj divan kraj zapadne Srbije, da vide Kalenić, da vide Požegu, celu ovu okolinu i oni su oduševljeni. Znači, ta informacija koju smo poslali posle ove kolonije o ljudima i ovom podneblju je vrlo lepa i afirmativna. I to je jedno od mojih velikih zadovoljstava. Pored onoga što smo napravili jedan fundus dobar slika, zahvaljujući jednoj, kako bi rekao, želji i mog brata da se to uradi kako treba. Na koloniju se veoma rado odazivaju umetnici, a po nekima je ovo već nekoliko puta da na njoj učestvuju. Olivera Protić stalno istražuje i još uvek se bavi teksturom i mislim da me to još dugo neće pustiti, ta tekstura koja je interesantna, ali ne napuštam figuraciju jer nekako ja sam malo starije kova pa se trudim da iskombinujem i abstrakciju i figuraciju i da sve to unesem teksturu i da se to malo vidi. Više vodim računa o nekoj likovnosti nego o nekim drugim stvarima, tako da nema neke velike poruke. Ja ne mogu da menjam svet, ali mogu da ostavim svetu bar nešto lepo za sobom. Potrudit ću se. Se da će se nastaviti u ovom još boljem odzivu. Uvek je prijatno doći ovde, mesto je zaista opuštajuće i inspirativno i uvek nastanu dobri radovi. Kada posle tih 6 godina negde sumiram ove rezultate koji su očigledno vidjet će se na toj izložbi koja će biti u kulturnom centru, budi u meni neku želju da se ovo nastavi i nadam se da ćemo nastaviti s ovom kolonijom i da će ona dobiti jednu punu afirmaciju u ovom kraju. Zašto to kažem? Kažem da je ovakva inventivnost ljudi i želja da se naprave ovakvi neki kulturni događaj i neka druženja vrlo važna za neke sredine. Eto, moja želja bi bila da Požega, koja ima izvanredne umetnike, da jednog trenutka neko kaže da bi bilo dobro napraviti jednu modernu galeriju ili neki kako da kažem, centar gde bi se skupili radovi poznatih umetnika ovog kraja. U sklopu ovogodišnje kolonije u Gradskoj galeriji Milan Tucović već je 1. jula u petak sa početkom u 19 časova biće otvorena retrospektiva izložba umetničkih dela sa kolonije na koje će dela pojedinih autora biti prikazana. Požežanima je to prilika da pogleda izuzetne radove mnogih umetnika, među kojima su i poznati umetnici poput Šandora Šlajfa, Maje Verzoti, Sonje Bergona, profesora Jandrića, Jakšića, Vlajića, Olivere Protić i mnogih drugih.